kanal Eksplozija vam prikazuje. Luna zbog Miljkovića plakala Čolaku na ramenu. Dok se odvijala emisija Pretres nedelje, Marko Miljković nije ni slutio šta se dešava sa njegovom devojkom Lunom Đogani, koja se gušila u suzama pred Banetom Čolakom. Čolak je pokušavao da je smiri, ali mu nije polazilo za rukom. Luna je zbog ljubavnog brodoloma počela da plače. Da li je greška što volim nekog? Zar ne mogu da nađem nekog ko će da se bori za mene, a ne ja za njega? Zašto ja nisam devojka koja se voli? Reci mi, molim te, jel ja ne mogu da se volim? Jel ja nemam kvalitete? O, Bane, vikala je Luna. Čolak je potom smestio Lunu u hotel Zadruga da bi se smirila. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.